Pozdrav ekipa, pozdrav mamama, trudnicama i svim onima koji su slučajno zalutali na ovaj video. U današnjem videu će biti svega, opet imamo neki mix, neki vlog, neki life update, bit će tu neki mini baby haul, pokazat ću vam šta radimo na muzičkim igraonicama i svašta nešto, ne znam još šta će mi usput pasti na pamet, ali uglavnom idemo na neki mix. E, sad ću vam pokažem mini haul za Lakija. Mislim da je ovo prvi haul garderobe koji prikazujem od onoga kad sam bila trudna pa sam kupovala. Uglavnom, neko preko noći mu je dosta stvari omalilo, tako da sam poručila neke stvari sa Cartersa preko Pesota. Ako nema pojma o čemu pričam, malo pregledajte moje prethodna videa, pričala sam dosta o tome. Uglavnom, poručujem sa Cartersovog sajta jer iskreno puno, puno povoljnije nego kod nas i imaju jako velike popuste i stvarno se baš, baš isplati. Tako da ja, evo tako kad mi nešto zatreba, uzmem i poručim tamo. Sad mi je upravo stigla pošiljka, bila sam bukvalno prije sat vremena po nju i onako sam u autu morala da otvorim stvari da vidim šta je došlo. Uglavnom sad ću vam malo pokazati. Kupila sam neke stvari kod nas u SCC-u. Ja sam inače osoba koja sve skoro kupuje online, ali pošto idem u teretanu koja je pored SCC-a, onda mi je bilo zgodno da svratim, da mu tamo uzmem prsluk i jaknicu i još neke stvari. Pokazat ću vam. Uglavnom, kupila sam u stvari sada za proleće, leto, jer jednostavno nemam više zaliha i dosta mu je sve ono postalo kratko i malo i jedva mu navučem i vidim da je postala borba, tako da sam kupila eto par stvarčica i sad ću vam pokazati šta smo to nabavili. Iza mene je totalni haos, hladi mi se ručak ovdje, umirem od gladi, sad sam sa treninga, ali evo snimit ću ovo na brzaka, odo da jedem i da se onda bacim na ovu bombu iza mene. Evo, pokazat ću vam prvo stvari koje sam kupila u Waikikiju danas. Stvarno tamo uvek nađem finih stvari i pogotovo za dečake. Evo, ovo je 10 maraka ove pantalonice. Ja uzimam ovo, znači od 12 do 18 mjeseci i to mu je sada, eto, možda malkice veliko, ali dok operem i osušim, malo se pokupi i to je to. Ovo nije bilo u toj veličini, bilo je od 9 do 12, tako da ovo će možda malo manje nosati. Ovo mu je sada, eto da kažem, taman, taman. Ali mi jednostavno je bilo jako, jako simpatično. Cijena je 15 maraka, tako da sam uzela to. Uzela sam mu na ovaj fazon još dva duksa. Jedan je plavi sa Tom i Jerry-em i jedan je nešto na brown. Međutim, njih sam već uključila u mašinu malo pre da se peru, tako da vam ih ne mogu pokazati. Ali uglavnom stvarno su jako slični i cijena je ista. Tako da u Waikikiju uvek nađem ovih simpatičnih duksića. Tamo sam kupila i ovu jaknicu. Da vidite, ona je skoro 23 marke. Dosta je tanja od one zimske koju imamo, jer nekad mi je ovaj prilazni period, onako da kažem, nije mi baš da bude samo u prsluku i duksu, a nije mi ni za zimsku jaknu, tako da evo uzela sam ovo nešto između, veličina isto od 12 do 18. Ovo sam kupila u Zari, isto 12 do 18, mislim da je bio 25 maraka, on je već prljav, njega smo već nosili kao što možete da vidite. Znači prsluk, da su prsluci baš praktični ovako za manju decu, jer nekad mi nije baš onako da bude samo u duksu, tako da mu ogrnem prsluk. E, sada pređemo na Carters, kako to stigne, kako to izgleda pre nego što ja to sve rascepam. Moram prvo da vam pokažem ovu slatkoću, vidite vi ove male čizmice za kišu. Ja se nadam da će to njemu da odgovara tamo negdje na jesen, sada su mu naravno velike, ali meni su toliko bile slatke, ja sam se malo kockala sa veličinom i sa mojim znanjem o rastu bebećih nogu. Nadam se da ćemo ih iskoristiti. Sad ću da nađem cijenu, evo 16 dolara su, znači eto oko 30 maraka, možda čak i malo manje ispadne. Nemojte mi držati za reč, ne znam baš na pamet ove... Ne znam baš na pamet sve te koliko je šta. Uglavnom, veličina, evo, euro 20, tako da
što se tiče na njihovom sajtu, znači to je 5. Ja sam se, eto kažem vam, kockala, trenutno su mu velike, ali nadam se da će biti ok. Evo da uporedim baš sa ovim koje su mu isto velike. Mislim da je to, da će to na jesen biti taman, jer kažem i ovo mu je veliko, znači njemu je noga sad recimo ovako. Ne znam, vidjet ćemo, držite mi palčeve, uglavnom meni su preslatke. Ovo, iskreno nemam pojma zašto sam uzela, pošto je sada toplo da nosi, doduše sada mu je i veliko, na jesen nadam se da mu neće biti malo, piše 18 mjeseci, ali teško da to baš bude 18 mjeseci, to je više onako možda 14-15 mjeseci, ali ovo je bilo 6 dolara, znači 12 maraka, tako da ja sam morala to da kupim. Jako je mekano, jako je lepo, pa ako slučajno ne budemo nosili, nekome ćemo pokloniti, a zaista za 6 maraka ovako kvalitetnu stvar nisam mogla da zaobiđem. A sve se nešto nadam da ćemo na jesen uspeti da obučemo bar jednom, dva put. Ovo je set od, čini mi se, 5 bodića, kratkih rukava sam uzela, spremamo se polako za leto, sve sam uzela veličinu 18 mjeseci, evo da vidim koliko ih ima, mislim 4, 3, ovaj mi je baš sladak, 4, 5 ih ima zapravo, svi su onako nešto plavkasti, aha, evo ga još jedan, 5 znači ima, i samo da nađem cijenu. Evo ga, našla sam, znači 28 dolara je ovih 5 bodića kratkih rukava, možda može jeftinije da se kupi, ali meni su stvarno njihovi bodići, pa verovatno najbolji od svih koje imam, perem ih ono maltene svaki dan, svaki drugi dan i ne ispira se boja, ne budu onako isprani i ružni, zaista sam baš zadovoljna, tako da to mi nije žao, možda malo i skuplje. Ovo je pidžama. Vidite kolike su noge. Ovo je evo isto za 18 mjeseci. Iskreno ja kod nas nisam baš nalazila ovako velike pidžame, a da su iz jednog dela i da imaju ovaj zip celom dužinom. A to mi je baš praktično. Praktično mi je i da spava u tome i preko dana da mi bude u tome, da se igra u tome. Ne znam, ja baš volim ove stvari. Tako da to mi je bilo drago da sam pronašla eto kod njih. Kažem, mislim da možda imaju H&M-u, ali kako u Sarajevu nemamo, nisam odavno bila ni provjeravala. I uzela sam još ovaj jedan set, ovo ja mislim više za leto, ali nema veze. Nema ništa roze u armaru, ali evo sad ima. Meni je ovo prelepo za dečake, kombinacija boja mi je top, 18. Ovo što vidite, ove cene, to su standardne cene, ali bilo je to dosta sniženo. Evo ga, 13 maraka, znači eto vidite, bilo je 22 dolara, ja sam ga platila 13, ne maraka, nego dolara, znači oko 25 maraka je ovaj komplet, a opet jako lep body i lep shorts i kvalitetno, tako da eto ga, to je to. Ja sam baš zadovoljna i jedva čekam da krenem da oblačim frajera u sve ove lepote. A ja sam našla da snimam vlog u dan kad bukvalno ne znam gde ću pre i ne mogu se sastaviti. Evo, znači, gde god se okrenem su mi stvari i mi je neki haos. Stigle su mi poslike. Moram tiho da pričam što laki spava. Nas imam još 15 minuta. Stigle su mi patike od Brevisa. Nisam ih ni pogledala, ni obula, ništa. Znači, ne mogu se bukvalno sastaviti danas. Evo, spremam njemu. Nemoj to raditi. Spremam lakiju mesu. Pirinač sam napravila jutros sa povrćem. Tako da, ovo je teletina, pirinač i povrće, to će mu biti danas za večeru, pošto za ručak, kako ja nisam bila tu, nije jeo slanu, nego je jeo voće i žitarice. Jutros si jeo palentu sa jogurtom, tako da ovaj tek malo kasnije ćemo slani obrok. Uglavnom, šta sam ja zapravo htjela da kažem? Sad sam spomenula da nije bio sa mnom, znači Lakija je počela da čuva jedna devojka. Zašto vam ovo uopšte govorim? Jeste da ohrabrim sve mame koje se razmišljaju možda da li da uzmu neku tetu, da li da uzmu neku pomoć. Moje veliko da za to.
Jednostavno meni treba jer ja imam osjećaj da nisam imala ni jedan dan pauze, bukvalno kad sam se porodila nekako stalno nešto radim, stalno sam uključena u neke projekte, u svašta nešto i ja volim kad je tako, ja to sama sebi jel, sve natovarim. Ja nisam onaj tip koji može onako da samo sedi kod kuće, na TV serije, dete, kuća i tako dalje. Ja sam tip koji voli sebi da zada obaveza. Ali onda neko s vremenom se skupi i nespavanje i stres i nervoza i svašta nešto i onda shvati se da vam treba pomoć. I ja sam odlučila da ta pomoć bude jedna devojka koja mi s vremena vreme malo uskoči. U smislu da pričuva Lakija na neka 3 sata. Ona ga sad kako je lepo vreme odvede u park, nahrani ga. Ja za to vrijeme ili odem na trening ili završim neki sastanak, neku poslovnu obavezu koju imam. Moja ideja je bila kao eto da ona njega pazi, da ja mogu nekad i da odmorim ili da odspavam ili tako nešto. Za sad nijednom to nisam uradila. Uvek imam neke obaveze i uvek nađem nešto kao hajde da iskoristim dok je ona tu, da odem da uradim nokte ili da odem da uradim pramenove ili da odem na trening. Trening mi traje samo 20 minuta. Ko nije upućen, možete na mom Instagram profilu videti. Radim trening Miha Bodytech i to je EMS trening. Uglavnom, trening traje 20 minuta, što je ekstra, uopšte mi ne oduzima puno vremena. Međutim, kako idem u grad, kod STC-a je, koji Sarajeva zna, uglavnom imam nekih 15-20 minuta dok ja odem do tamo i onda večito, hajde da kad sam već u gradu obavim šta još imam u gradu, pa kupim nešto u SEC-u, pa srati na pijacu, srati u apoteku, znate već kako se to skupi, sve nešto kratko, kratko, uglavnom sad sam uzela sebi eto 3 sata kad idem na trening, kad idem u grad. Ja sam čak uspela da odem na kafu sa drugaricom usred bela dana, što se nije desilo bukvalno od kada se Laki rodio, da odem bez njega na kafu. Jer jednostavno ja živim u Sarajevu, moji su svi u Novom Sadu, prijatelji, porodice i tako dalje. I suprugovi s druge strane rade svi, tako da nemam zaista nikoga da mi uskoči ono ni na pola sata da ja odem do prodavnice sama ili nešto. Uvek njega vučem, pakujem, idu u prodavnicu i svratio do apoteke i uvek ono, njega u sedalicu, vadi ga iz sedalice dok je bilo hladno, nismo mogli ni kolicima. Sad kako je toplije, dosta, dosta mi je lakše i bolje. Jer tu po kraju mi završimo sve što imamo, imamo poštu, banku, apoteku, pijacu, uspem sve sa njim zaista da uradim, onako u šetnji i usput. Međutim, to nešto dalje, taj neki trening i to neko vreme za mene da ja uradim nokte i to nema šanse da više vodim njega. Ranije je to nekako još i išlo, on je bio manji, hteo da sedi u kolicima, sad naravno nema šanse. Uspijem da odradim trening nekad sa njim, ko me prati na Instagramu, vjerojatno ste videli nekad da pokažem da je Laki sa mnom na treningu, kažem to mi je spas jer traje 20 minuta i onda tih 20 minuta on bude okej, okay, dam mu pola banane, tamo malo puže, malo čačka mene, gleda kako skačem, jel što mu nije jasno, ali već se odomaćio, tako da uspijem da odvedem i njega na trening i da uradim to sa njim, ali nešto duže, tipa da ja sad na tretman lica, da on bude tu, nema šanse. Suprug radi jednostavno do 5, do pola 6 i on bude umoran kad dođe, mi Lakija dosta rano stavljamo da spava, tako da nemam ja sad tu nešto puno prostora kada bih mogla da uradim sve te stvari. I eto, onda sam odlučila da nađem tu devojku koja će, eto tako sve na vreme, da mi uskoči. Znači, po potrebi nismo ništa ono definisali tačno, to je, kažem, obično neka 3 sata i obično 2 puta sedmično. Meni sasvim dovoljno, znači, da napunim baterije, da se restartujem, da uradim nešto za sebe, da završim gomilu obaveza za koje bi mi inače trebalo ono 5 dana, ja to sve sebi strpam u ta 3 sata i onda turbo. Tako da, stvarno mi jako, jako puno pomaže i eto, stvarno, za sve mame, ono, znam da i taj financijski moment treba izdvojiti i taj neki novac i platiti devojku i razmišljati da li će znati sve, da li treba, kako naći tu devojku i tako dalje. Ja sam o svemu tome razmišljala i onda sam samo jedno jutro ustala i rekla, ok, ja ne mogu više sama. Ne mogu a da ostanem ovde normalna i da ne budem nervozna ceo dan sa tim detetom, jer imala sam taj neki loš period kada on nikako nije spavao.
meni se nagomila jako, jako puno obaveza, znači ja sam do 12 uveče radila, onda cijelu noć dežurala oko njega. On je od 5-6 znao da bude na nogama, nikako preko dana nije spavao, ni sad on ne spava nešto preko dana, ali tad je baš bilo ono bukvalno 20 minuta i gotovo. Tako da sam ja ono bila jedno 10 dana kao krpa isceđena i tad sam rekla da je dosta i da ću da nađem neku devojku da mi pomogne. Tad je bila ideja da mi čuva Lakija 2-3 sata da idem gore da spavam. To se, kažem, nikad nije desilo, ali nema veze. Ono što hoću da kažem jeste da kad odlučite da želite nekoga, da vam treba pomoć, složit će se kockice, pojavit će se neko, naći ćete nekoga. Dokle god sedite i govorite, tražite razloge zašto ne, ok, niste još uvijek spremni za to i to je sasvim u redu, ali ako jeste i ako želite to, samo uradite. Meni je, kažem, evo, ima možda 2 mjeseca, ja sam nova žena, bukvalno raspoloženija sam, srećnija sam, puno mi znači, puno više uspijem da uradim. Ma samo to što odem recimo u nabavku, ono, neku nedelju sama, obavim to za pola sata, inače kad idem sa njim, to je sat vremena zagarantovano. Nije ništa strašno ni kad idem sa njim, ali kažem, opet nekako brže sam, efikasnija sam, imam ja to neko vrijeme sama sa sobom, nije mi non stop jel jeo, jel ovo, jel ono, stalno ono, znate već, briga o nekome. Devojka koja čuva Lakija je ekstra, zaista imam puno poverenja u njoj i to je naravno važno, da će neko ko vam odgovara. Ona se jako brzo uhodala, Lakija je super sa njom. Tako da stvarno sam ono, bez ikakve brige mogu da odem i da završim sve što imam. Tako da, eto, nisam nešto puno pričala o tome na Instagramu, stalno mi mame pitaju kako si našla, kako si odlučila, je strašno, kako je ostaviti i tako dalje. Stvarno kažem, možda sam nemojka, ali nije mi teško da ga ostavim. Možda ja sam bilo prvi 2-3 puta, ali poslije kad sam videla da je on super i ono, ona mi šalje i slike i vida i vidim da im je okej, okay, sada šetaju, idu u park, nahrani ga, sve najnormalnije, tako da ovaj... Mogu samo da kažem da sam presrećna i da sad moram da prekinem jer predugo pričam, a imam gomilu u stvari da uradim. Uglavnom, danas idemo i na muzičku igraonicu, radionicu, školicu, kako god. Dosta vas me pitalo i kako to izgleda i šta tu radimo, da li je Lakija naučila da svira instrument, da li puša naprijed Mozarta, pijanistu i tako dalje. Uglavnom pokušat ću evo malo i da vam prikažem kako to izgleda i kako se mi družimo, naravno uz poštovanje privatnosti druge dece, tako da ne znam koliko ću uspjeti da snimim, ali ako ne uspijem da snimim, ja ću vam ispričati, tako da, eto, bit će i toga u ovom videu. Muzika? Gdje je muzika? Vidjeti pod ovim odvratnim žutim svetlom, a ja nemam gdje u svojoj kući da se snimim osim ovdje trenutno. Ako se ne snimim, sad zaboravit ću. Uglavnom vezano za muzičke igraonice, radionice, dosta vas me pita šta radimo, kako mi se dopada, koliko dugo idemo. Mi smo to počeli, ja sad se nećem tačno, ali mislim da je bilo nešto tipa u septembru, oktobru,
Pa zbog čitave situacije smo imali pauzu neko vreme, pa sad smo nedavno eto opet počeli, možda nekih pa recimo 7-8 sedmica za redom da idemo. Tako da evo sad ću malo podeliti iskustvo šta zapravo radimo tamo. Ja sam malo snimala prošli put na radionici koliko sam uspela, jel, da se ne vide sva druga deca. Nema nas uopšte puno, dolaze i bebe i roditelji na igraonicu. Mislim da nas ima četvoro ili petoro u grupi. Uglavnom, ne pravimo baby Einsteine, ne pravimo pijaniste, Mozarte. Ne forsiramo decu da rade bilo šta, ni da sviraju, ni da pevaju, ni tihi šta učimo. Kratko, jednostavno, družimo se. Družimo se mi mame, druže se deca, bebe sa bebama, što je meni sjajno, znači pogotovo s obzirom na koronu i na sve ovo, gde u jednom periodu sam ja bila u fazonu, ok, ovo dete je videlo mene, svog oca i još par ljudi u svom životu. tako da, ono kad baš nismo nigde izlazili, tako da ovo mi je stvarno super, jer ne znam gde bi on inače imao priliku eto, da bude sa tako nekim bebama, da ga vidim kako se ponaša u društvu, što bi rekli. Znači, imamo nastavnicu Mariju, teta Mariju, koja svira, peva, imamo čika Davora koji svira gitaru i deca se bukvalno igraju. Puštena su, imaju gomilu nekih drvenih igračaka, imaju instrumente, u smislu onaj, ja, stadion i mozak, kako se zove, ne znam. Uglavnom onaj metalni. lupkaju sa tim, igraju se i razne neke plišane igračkice su tu. Pevamo pesme o zeki, o maci, o kuci, pravimo razne pokrete, ekspresije lica, deca nas gledaju onako malo u čudu. učimo se i mi mame kako da pevamo kod kuće deci. Učimo neke zanimljive brojalice, pesmice koje ja prije nisam čula, tako da mi baš super dođu. Sve u svemu, stvarno nam tih 45 minuta ovako proleti i ja uvijek kažem da jedva čekam tu sredu, iako mi je sreda katastrofa dan, a jedva čekam da odemo na igraonicu, jer mi stvarno jako brzo prođe vreme. I ono što sam primetila jeste da je Lucky stvarno sada ekstra. Ne mogu da kažem da je bio tako od početka, jer na početku je plakao. Prve dve radionice je onako plakao, u smislu bilo mu je valjda glasno, instrumenti, nije navikao na toliko ljudi. Sve neke razne boje, stimulansi na sve strane, tako da nije obećavao početak, ali smo se već, kako su časovi odmicali i on jel, sve stariji bio, bilo je sve bolje i bolje. U jednom periodu je samo sedeo kod mene u krilu, uglavnom 45 minuta i onako začuđeno gledao šta se dešava oko njega. A sada ga ja bukvalno ne mogu uhvatiti ni držati kod mene, znači on kako dođemo tako krene da ide ka klaviru, da lupa po dirkama, da ja više ona, znači teta Marija ne može ni da svira od njega. Totalno se opustio i on i još par beba, vidim da su ono baš kao kod kuće, pužu, dižu se, sviraju, udaraju, lupaju. Mi mame ih uglavnom vijamo okolo i tako, eto, mislim, stvarno nam bude super druženje, super je zanimljivo. Kažem, ovo nije ništa. Ono kad kažu, ja da ti ide na muzičku igraonicu radionickog gada, ono, otprilike ljudi perući očima i kao, moderna mama, šta ti radiš, zašto teraš dete, zašto mučiš dete i tako ostalo. Mislim da mu stvarno ovo nije mučenje. Ovo je, pa eto, shvatite to kao neko bukvalno druženje sa mamama i bebama uz pratnju živog instrumenta i ljudi koji predivno uživo pevaju. Eto, bukvalno to radimo na igraonicama, a u ostalom, evo pogledajte i sami kako to izgleda, ja više ne pričam, a i momci me već zovu. Ja se setim uvijek da se snimam kad dođem kući i kad završim svim obavezama, a ne ponesem kameru da se snimam dok radim nešto da ovo bude malo zanimljiv vlog. Ali dobro, ne zamerite, malo sam ispala iz štosa vlogova. Danas je četvrtak, ja sam opet u istoj majici kao juče, izgledam isto kao juče, ali ne snimam se isti dan. Uglavnom, Laki mi opet spava. Ja sam napravila upravo salatu. Kuva mi se krompir, da napravim pire krompir, daću malo i njemu.
Danas je nešto slabo jeo slano, tako da ćemo dati malo kasnije izničenog krompira, verovatno ću bariti malo i brokoli i šargarepe, čisto eto da pojedem malo povrća. Bili smo u parku cijelo prepodne od 11 do 2, obično tako kad ja nemam nikakvih obaveza, taj period od 11 do 2 kad je on uglavnom budan, provedemo napolju, kad je ovako divan dan kao što možete vidjeti, jedva gledam. Kuva mi se gulaš u krčku, to mi dosta pomaže da imam bukvalno cijel dan na raspolaganju, da ne budem u kuhinji. Sada evo sam odlučila da napravim pire krompir, inače obično uz gulaš stavim testenine za 15 minuta gotovo. Sad imam vremena pa ću napraviti pire krompir, nešto mi se baš jede, nismo jeli 100 godina. Tako da, danas još idem da uradim noktiće u Lady Beauty. Evo, bukvalno skoro puna 4 sedmice stoje, gel lak je u pitanju, znači ne gel, nego gel lak, što mislim da je baš dosta. Tako da evo danas sam konačno se zakazala i ići ću posle oko 5:30 sam se zakazala da može tata malo da preuzme lakija, da se njih dvojica druže, nisu se davno njih dvojica sami družili, tako da sam im to udesila danas. Ja odam da se vidim nokce. I eto, to je to, radujem se vikendu, eto ga, još malo, danas sam obavila sve što sam imala za igralište ovo koje pravimo, odabrala podlogu, odabrala tobogan, ljuljaške, sve živo poručila i ja se nadam u narednih mjesec dana da će i to biti gotovo, to je jedan projekat kojim se onako baš radujem. Držite palčeve da uspemo da napravimo sve to do Lakijevog prvog rođendana. Ja sam to neko sebi u glavi zamislila da to bude za njegov rođendan. Naravno da on nema pojma i naravno da to nikog ne zanima osim mene. Ali eto, nadam se da će biti. I eto, to je to što imam da kažem danas. Mislim da se danas ništa više zanimljivo nije desilo. Radujem se suboti jer u subotu sam zakazala tretman lica. Nisam bila na tretmanu od početka ove godine, evo mart je, tako da se baš radujem tome, znači to me toliko opusti, preporodi, regeneriše, osveži, hidrira se živo, tako da, dragi moje žene, ako nikad niste bile na nekom tretmanu lica, zakažite se, znači uradite najobičnije čišćenje, masku, šta god, peeling, nešto skroz jednostavno, samo da osjetite koliko je dobar osjećaj i zahvalite mi kasnije. A kad se već snimamo, da vam pokažem šta mi je ovdje. Pravim lakiju banana bread. Iskreno, prvi put sam ovo sada ovako uradila, nemam pojma ni kako će ispasti. Evo sad ću da ubacim u rernu. Ne znam da li je okej da to ubacim ovako u ovoj vatrostalnoj čini. Ja se nadam da jeste. Šta sam sve stavila, iskreno, ovo pojma nemam. Znači, stavila sam sve što sam imala. Stavila sam ovseno brašno, heljdino brašno, malo skroz brašno. Jednu i po bananu, to sam jutro odlučila da pravim zašto imam dve onako baš crne banane pa ih onda uglavnom iskoristim za to. Ovo će mu biti, ja se nadam danas, evo za malo kasnije da jede i ostaće vjerojatno i za ujutru ako mi ne pojedemo. Tako da ovo sada što govorim, ovo nisu mere za jedan obrok, da se ne zaprepastite, pošto ima jedna i po skoro dve banane. Ima jedno jaje, ima malo praška za pecivo, imaju urme izmiksane i ima ovaj badem. To sam, ovo je, pa ne znam nija kako da kažem, mleveni badem, puter od badema zapravo. To sam poručala, znači kikiriki, lešnik, badem, imam i neki miks za nas koji sam uzela. To je puter od lešnika sa brusnicom i čokoladom, znači fenomenalno je. Ja ovo sebi stavljam u kaše ujutru kad pravim. I eto, to sam otprilike svašta nešto zbućkala. Sad ćemo da vidimo hoće li ispasti dobro, hoće li se šefu svideti. I eto, obećala sam i da ću staviti na Instagramu recept ako ispadne dobro. Tako da, bit će i tamo. Ako ispadne dobro, ako ne, onda ćemo zaboraviti ovaj banana bread.